Tao Te Ching, Lao Tse, knjiga smisla i života, priredio Richard Wilhelm. Iz uvoda. Lao Tse je, međutim, uvideo da je bolest od koje njegova zemlja pati toliko beznadežna da je ni jedna, pa ni ona najbolja medicina ne može izlečiti, jer telo nacije se nalazilo u žalosnom stanju koje nije ličilo ni na život ni na smrt. Političke partije ni ranije nisu bile ništa bolje, ali se tada svo zlo makar projektovalo u samo jednog tiranina. U tom slučaju narod bi se okupio pun gneva i želje za osvetom oko nekog reformatora plemenitog kova i tako zamenio stari poredak za novi i bolji. Ali stvari su stajale drugačije na izmaku dinastije Zhou. To doba nije bilo obeleženo ni prevelikim razvratom, ni prevelikom vrlinom. Narod je stenjao pod jarmom vlasti, ali mu je nedostajalo snage za energičnu akciju i preuzimanje situacije u svoje ruke. Na mane vladajućih se više nije obraćala pažnja, ali se više nisu slavila ni njihova dostignuća. Unutrašnja pritvornost i laž behu se duboko ukorenili, nagrizajući sve odnose, i mada su se ljubav prema bližnjem, pravda i moral i dalje javno propovedali kao najviši ideali, u stvarnosti su pohlepa i lakomost zatrovali sve. Pod takvim uslovima svaki pokušaj da se stvari isprave neminovno je izazivao još veći nered. Takvo oboljenje se nije moglo lečiti spoljašnjim sredstvima. Bilo je bolje ostaviti bolesno telo da se odmara i konačno ozdravi uz pomoć lekovite moći prirode. Ovo je smisao zaveštanja koje je Lao Tse ostavio za sobom u 5000 ideograma Tao Te Chinga kada je napustio svet. Tao Te Ching, prvi deo. Tao. 1. Tao koji se može izraziti nije večni Tao. Ime koje se može nadenuti nije večno ime. Početak neba i zemlje naziva se nepostojanje. Postojanje je majka svih bića. Stoga težnja ka nepostojanju vodi viđenju čudesne suštine, a stremljenje ka postojanju vodi viđenju prostornih međa. I prvo i drugo su od iskoni jedno, a razlikuju se jedino po nazivu. Njihovo jedinstvo nazvano je tajnom. Još dublja tajna tajne jeste kapija kroz koju dopiru sva čuda. 2. Neka se i sav svet ushiti lepotom lepog, ružnoću ružnog umanjiti neće. Sve i da se čitav svet okrene dobrom, rđavom neće sagledati kraja. Jer postojanje i nepostojanje rađaju jedno drugo. Teško se i lagano upotpunjuju, dugačko i kratko oblikuju jedno drugo, visoko i duboko smenjuju se, pre i posle se nadovezuju. Takav je i uzvišeni čovek. On je delotvoran, a ne dela. On podučava, a ne priča. On se ne opire svim bićima u nastajanju. On stvara, a ipak ne namiče. On dela, a ne vezuje se. Kada je delo okončano, više se njime ne bavi, baš zato ostaje uvek u centru zbivanja. 3. Kada se niko ne razmeće svojim umećem, nema ni razloga za raspre među ljudima. Kada je blago daleko od očiju, ni lopovi se oko kuće ne šunjaju. Kad nisu okruženi predmetima žudnje, mir se useljava u srce ljudi. Tome se priklanja i uzvišeni čovek. On prazni ljudska srca, a puni njihove stomake. On slabi njihovu volju, a jača njihove kosti. Čini da zavlada neznanje i stanje bez želja, motreći dobro da se oni što znaju ne usude da delaju. Uistinu, on ne čini ništa, a sve dolazi na svoje mesto. 4. Tao večito teče, a ipak se u svom toku nikada ne preliva. On je kao bezdan, preteča svih stvari. On ublažuje njihovu žestinu i raspetljava njihovu zamršenost. On prigušuje njihovu blistavost i sjedinjuje se sa njihovom prašinom. Tako nedokučiv, a ipak tako stvaran. Ne znam čiji je to sin.
izgleda da je stariji od samog Boga. 5. Nebo i zemlja nisu dobrostivi. Za njih su ljudi poput žrtvenih slamenih pasa. Uzvišeni čovek nije dobrostiv. Za njega su ljudi poput žrtvenih slamenih pasa. Prostor između neba i zemlje nalik je na sviralo. Prazan, a ipak ne propada. Kada se uzburka iz njega izranja mnoštvo stvari, ali izlišno je gubiti reči na to. Bolje je negovati ono unutra. 6. Duh doline nikada ne umire. Nazvan je ženom. Kapija tajnovitog ženstva nazvana je koren neba i zemlje. Neometana, kao da večno odoleva i deluje bez upinjanja. 7. Nebo je večno i zemlja postojana. Takvi su jer ne žive za sebe. Zato će zanaveka živeti. Takav je i uzvišeni čovek. On ne mari za sebe i njegovo sopstvo se širi. On se prepušta stihiji i tako svemu odoleva. Nije li tako? Ne želeći ništa za sebe, postiže sve. 8. Najviša vrlina je poput vode. Vrlina vode ogleda se u tome što bezazleno koristi svim bićima. Počivajući tamo gde ljudi ne zalaze, bliska je Tau. Vrlina stanovanja znači boraviti na pravom mestu. Vrlina razmišljanja ogleda se u dubini. Vrlina davanja ogleda se u ljubavi. Vrlina govora ogleda se u istini. Vrlina vladanja ogleda se u poretku. Vrlina rada ogleda se u spretnosti. Vrlina kretanja ogleda se u tačnosti, a besprekoran je samo onaj koji se oslobodio samovažnosti. 9. Jedna kap prelije čašu i sve upropasti. Nož koji se odveć naoštri ne reže dugo. Palatu krcatu blagom niko ne sačuva. Bogatstvo, otmenost i oholost pride neodoljivo privlače zlo. Kada konac delo ukrasi, vreme je za povlačenje. Takav je tao neba. 10. Možeš li naučiti svoju dušu da obuhvati jedno, a da se ne rasprši? Možeš li steći jedinstvenu moć, a pritom zadržati blagost detenceta? Može li se tvoj unutrašnji vid pročistiti od svih nečistoća? Možeš li voleti ljude i vladati zemljom, a da te niko ne zna? Možeš li, kada se kapije neba otvore i zatvore, da prhneš poput ženke ptice? Šta je prhneš? Odle pršeš kao prhneš, ali nemoj da prevodiš što je ta reč. Možeš li jasnoćom i čistotom u sebi proniknuti u sve, ne čineći ništa? Stvarati i hraniti, hraniti, a ne posjedovati, delati, a ne vezivati se, razvijati se, a ne vladati. U tome se krije tajna života. 11. Svakom točku glavčina je sred, gde 30 paoka postavi se u red, a prazan prostor među njima čini da donose korist svima. Vešta ruka grnčara iz starine strpljivo oblikuje vrč iz gline. Kakva je vajda od puste gline, ako u njoj nema šupljine? Odaje razne kada se čine, za prozore i vrata izvedu se praznine. Tako i praznina postane oruđe, jer bez nje niko ne može da uđe. Zato čega ima može služiti, al i čega nema, i te kako će svrsi poslužiti. 12. 5 boja zaslepe čulo vida, 5 tonova zagluše čulo sluha, 5 začina otupe čulo ukusa, a ljudska srca polude ako za lovinom odveć žude, i zabasati znaju ako za blagom odveć haju. Otuda uzvišeni čovek, ako već mora, daje volju za nevolju da ugodi telu, ali ne veruje očima, i zapostavlja sve drugo osim nužnog. 13.
Milost čoveka pogruži koliko i strava. Čast nevolju nosi koliko je ličnost. Šta znači milost čoveka pogruži koliko i strava? Milost čoveka unizi. Kada se na njega spusti, on i dalje cepti od straha. U tome je smisao, milost čoveka pogruži koliko i strava. Šta znači čast nevolju nosi koliko i ličnost? Nevolje me saleću kada ističem sebe. Kad ne bih imao ličnost, kakva nevolja bi me snašla? Zato, ko poštuje svet u sebi, na njemu je vera sveta. Ko u sebi svet ljubi, svet mu se podaje. 14. Za njim se obzire, a ne da se videti. Ime mu je seme. Osluškivati se može, ali se ne može dočuti. Ime mu je tajnovito. Ko za njim posegne, dosegnuti ga neće. Ime mu je malo. Tako neraskidivo vezani, to troje čine jedno. Jedno u svom zenitu nije svetlost, na najnižoj tački nije tama, iznenada grune, a ne poremeti red, ovo bezimeno i tada nanovo uroni u nepostojanje. Neki ga zovu bezoblični oblik, slika ništavila, tama haosa. Kad mu hrliš u susret, ne nazireš mu lika, kad za njim vijaš, ne vidiš mu leđa. Ko stremi da prigrli pradrevni Tao da bi ovladao sadašnjim trenutkom, mora poznavati i drevni početak. A to postiže samo ako sledi neprekinutu nit Taoa. 15. Istinski učitelji iz starine drugovah s nevidljivim silama tajanstva. Tako duboki su bili da niko ni upoznati ih nije stigo. I tako nedostupni da pitanje i sad lebdi, behuli pričina ili zbilja. Oprezni, ko preko zaleđene reke da gaze. Obazrivi, ko da im susedi ne misle dobro. Snebivljivi, nalik na učtive goste. Nestvarni poput pahuljice na dlanu i jednostavni kao netaknuta priroda, široki behu poput doline i nedokučivi ko mutna duboka reka. Ko može da dotakne dno, a da ne zamuti vodu, lagano i mirno, ko što su umeli oni. Ko može da pronađe smirak, strpljivo i polako, ko što su znali oni. Kome je stalo do ovakvog Taoa, ne žudi za obiljem, jer jedino tako može da ostane skroman, izbegne privlačnost novog i do savršenstva krajnjeg se vine. 16. Uznesi se do najviše praznine i zadrži stanje posvemašnjeg mira. Dopusti da sve stvari pohrle u susret jedna drugoj i osmotri kako sve one u mnogolikosti svojoj istom se vraćaju korenu. Povratak korenu donosi spokoj. Spokoj označava mirenje sa sudbom. U mirenju sa sudbom je ključ večnosti. Saznanje večnosti donosi jasnost. Kada mu večnost nije ideal, postane čovek grešan i zbunjen. Ako u večnosti utehu traži, prvo nek nauči vladanje sobom. Vladanje sobom ispravnosti vodi. U ispravnosti leži put do majstorstva. Majstorstvo nastavlja put do neba. Nebo je samo korak do Taoa. Tao je uzor besmrtnog života. Na takvoj stazi nema zebnje. 17. Kada na presto dođe uzvišeni vladar, jedva da ko zna za njega. Manji od njega se vole i slave, još manji uteruju strah u kosti, dok najmanji izazivaju sveopšti prezir. Ne treba o tome trošiti reči. Kada se delo privede kraju i stvari poteku svojim tokom, trudbenik svaki u sebi misli: slobodan sam ko ptica na grani. Komentar. Ova hijerarhija ili rangiranje prinčeva je karakteristično. Posljednja 3 stiha ovog poglavlja mogu se uporediti sa prilično buntovnom narodnom pesmom koja je ispevana u doba cara Jaoa.
Sunce se diže i ja krećem na posao. Sunce zalazi i ja odlazim na počinak. Kopam bunar da bih imao šta da pijem, orem polje da bih imao šta da jedem. Car, kakva od njega vajda? To jest, sve ovo ne dugujem caru, već svom radu. 18. Kada ugasne veliki tao, na scenu stupe moral i dužnost. Čim su na delu umnost i znanje, bit će da laže kolaju svetom. Tek kad do rodbinskih raspri dođe, bude se rođačka dužnost i ljubav. A kada državi zapreti raspad, neko se seti vernih sluga. 19. Možda su svetost i znanje boljitak, ali je bez njih veći probitak. Kada se okanu stega morala, postanu ljudi ko deca mala. Gde nema obrta i zgrtanja blaga, razbeže se lupeži bez glasa i traga. Za pomenute 3 stvari važi izreka, lepo ga je gledati, no kako ga je mirisati. No valja se i nečeg držati, više prostodušnosti i poštenja, a manje samoživosti i sebičnih želja. Na stranu učenost, ovako kopni breme patnji. 20. Između zacelo i valjda, kakva je razlika? Između dobra i zla, kakva je razlika? Zar moram i ja da se klanjam čemu se svetina klanja? Oj samoćo ledna, bez konca, kraja i dna. Svi ljudi su tako vedri, kao da baš kreću na prolećno slavlje i po običaju se penju na žrtvenu kulu. Samo ja se kolebam, čekajući znamenje, kao detence koje još ne ume da se smeje. Nemiran, poput beskućnika lutam, dok svi ljudi uživaju u izobilju, samo ja stojim po strani. U meni kuca srce budale, ni sam sebi nisam dovoljno jasan. Svetovni ljudi su vedri, samo u meni vedrine nema. Obični ljudi se snalaze lepo, samo sam ja tako pometen i nemiran poput mora, večno uzburkan. Svi ljudi imaju svoju svrhu, samo sam ja zaludan ko prosjak. Šta mogu kad nisam isti ko svi? U čežnji za hranom velike majke pronalazim smisao celog života. 21. Suština uzvišenog života nadasve sledi Tao. Tao dovrši sve stvari sred meteža i tame. Nedokučivo i neznano počiva u njemu seme. Ovo je seme istinsko, njemu dugujemo izvesnost. Od pamtiveka do danas, da bismo sagledali stvari, ne možemo se snaći bez imena. A odakle ja znam prirodu stvari? Baš kroz stvari. 22. Što je polovično, postaće celo. Što je krivo, postaće pravo. Što je prazno, postaće puno. Što je staro, postaće novo. Ko ima malo, valja da dobije. Ko ima mnogo, valja da izgubi. Toga se drži i veliki čovek. Čitavom dušom obujma jedno, dajući primer celome svetu. Nije mu važna samo hvala, zato postiže prosvetljenje. Ne želi da bude neko i nešto i zato njegova pojava zrači. Ne traži za sebe svu slavu sveta, ali za njime ostaju dela. U izvrsnosti ne traži smisao i zato uspeva da vine se visoko. Doista, pošto se ni s kim ne nadmeće, niko se s njim ne može nadmetati. Otuda poruka praotaca, što je polovično, postaće puno, zacelo nije prazna priča. U njoj je sva tajna savršenstva. 23. Budi štedljiv na rečima i sve će doći na svoje mesto. Oluja ne tutnji čitavo jutro, provala oblaka ne tre čitav dan. A kako nastaju oni? Delovanjem neba i zemlje. Ako ni nebo ni zemlja izdurati ne mogu mnogo, koliko tek može čovek. Zato, ako si naumio da se baviš taom, budi blizak Tao sa ljudima koji imaju Tao, blizak životu sa ljudima koji imaju život, blizak nemaštini sa ljudima koji žive u nemaštini. Ako si blizak sa ljudima u Tao, ljudi u Tao dočekat će te radosno. Ako si blizak sa ljudima koji imaju život,
Ljudi koji imaju život dočekat će te radosno. Ako si blizak sa ljudima koji žive u nemaštini, ljudi koji žive u nemaštini dočekat će te radosno. No tamo gde vera nije jaka, gubi se i poverenje. 24. Ko stoji na vršcima prstiju ne stoji čvrsto. Ko stoji razmaknutih nogu ne napreduje. Ko želi da blista daleko je od prosvetljenja. Ko želi da bude neko ne zrači svojom pojavom. Ko žarko želi svu slavu sveta, za sobom ne ostavlja velika dela. Ko hvali samo svoju malenkost, neće se vinuti do visina. U poređenju sa Taom, takav čovek je poput kuhinske splačine i gnojevog čira, pa ga se sva stvorenja klone. Zato, ko posjeduje Tao, ne prijanja za pobrojano. 25. Ima nešto sve jednako savršeno. Preno što su nebo i zemlja rođeni, već bilo je tu, tako spokojno i samotno. Miruje u osami svojoj, nepromenljivo. Okrene jedan krug, a ne naudi sebi. Može se nazvati majkom sveta. Ne znam mu ime, zovem ga Tao. Sa mukom mu nadevajući ime nazvao sam ga Veliko. Veliko, što znači uvek u pokretu. Uvek u pokretu znači seže u nedogled. Seže u nedogled znači uvek se vraća. Zato je veliki Tao. Nebo je veliko, zemlja je velika i čovek je veliki. U vasioni postoje 4 velika, a jedan od njih je čovek. Čovek se ugleda na zemlju, zemlja se ugleda na nebo, nebo se ugleda na Tao. Tao se ugleda na samog sebe. 26. Teško je u osnovi lakog, mir vlada nemirom. Toga se drži i uzvišeni čovek. Može da putuje čitavo vreme, a da na zemlju ne spusti breme. Nek mu je ceo svet pod nogama, njemu je draža njegova osama. Ovo ne važi za mandarina koji sve olako na svetu prima. Zbog površnosti takve osnova strada, jer tako uzrujan ne može da vlada. 27. Lutalica dobar traga ne ostavi. Govornika pravog niko ne pobije. Račundžija vičan računa u glavi. A čuvaru pravom ključ potreban nije. Kapiju što čuva ne prođe ni muva. Dobrom povezaču uže nije nužda. Čvor što zauzla niko ne oduzla. Uzvišeni čovek uvek zna kako da spasi ljude. Zato za njega nema niskih ljudi. On uvek zna kako da spasi stvari, zato za njega nema niskih stvari. Smisao je živeti u jasnosti. Tako su dobri ljudi učitelji loših i za njih je loše dobar materijal. Ko ne voli svoje učitelje i ne voli svoj materijal, ma koliko da je pametan, u velikoj je zabludi. U ovome leži velika tajna. 28. Kome je muškost njegova znana, al ženskost svoju neguje, svemir protiče njegovim venama. Ako svemir protiče njegovim venama, večni život ga ne napušta i on iznova postaje nalik detetu. Ko poznaje svoju čistotu, al popustljivost svoju neguje, uzor je za čovečanstvo. Budući tako svetao uzor, večni život ga ne napušta i on se vraća u nestvoreno. Ko zna šta je obraz, ni stid mu nije stran i tako postaje dolina sveta. Budući dolina čitavog sveta u večnom životu nalazi sreću i vraća se jednostavnosti. Kada se takva jednostavnost raskrili, ljudi postanu korisni. Tako uzvišeni čovek postaje gospodar i sluga. Otuda velikom planu nije potrebna dorada. 29. Svaki pokušaj da se ovlada svetom osuđen je na neuspeh. Svet je duhovno biće i po ličnoj meri se udesiti ne može. Ko svetom vlada uništava ga, ko za njega prijanja gubi ga. Stvari čas hrle napred, čas slede, prvo se usijaju, a zatim ohlade.
taman dobiju na snazi pa izblede, jer sve što doživi vrhunac opadne. Stoga uzvišeni čovek izbegava ono što je prejako, prekomerno i preveliko. 30. Ko u duhu istinskog Taoa pomaže vladaru, savetuje ga da se okane oružja i primene sile, jer takva dela mogu samo da mu se obiju o glavu. Gde armije prođu, tu trava ne raste, kada oružja utihnu dolaze godine gladi. Zato umešnik teži samo rešenosti, ništa više. On se uzdržava od primene sile, rešenost bez razmetanja, rešenost bez veličanja, rešenost bez nadmenosti, rešenost koju je svaka pomoć izlišna, rešenost bez primisli o sili. 31. Oružje predstavljaju rđava znamenja, od njih se klone sva stvorenja. Zato, ko prema istini Taoa putuje, ne voli za njih ni da čuje. Plemeniti čovek u običnim prilikama smatra da je časno držati se levo. U ratnim prilikama, međutim, časno je držati se desno. Oružja bude zlokobne slutnje, ona su vesnici stradanja i smutnje. On ih koristi samo kad nema drugog izbora. Spokojstvo i mir su za njega najvažniji i kada odnose pobedu, ne likuje. Ko likuje, u stvari se raduje opštem stradanju, a ko se raduje opštem stradanju, ne može ostvariti svoje ciljeve. Kada su prilike dobre, časno je držati se levo, kada su prilike loše, časno je držati se desno. Zamenik komandanta drži se levo, vrhovni komandant drži se desno. To znači, on se drži levo, kao što je red kada se daje pomen. Masovno stradanje valja oplakivati suzama samilosti. Ko je dobio bitku treba da se vlada smerno, kao da prisustvuje davanju pomena. 32. Večiti Tao je nepojamno prost. Tako majušnog nikoga nije kadar zauzdati. Kada bi prinčevi i kraljevi znali da ga pričuvaju na pravi način, sve stvari bi im pošle u susret. Nebo i zemlja bi se udružili da izliju slatku rosu. Ljudi bi se umerili sami od sebe zato što im niko ne stoji nad glavom. Samo na početku stvaranja imena su prisutna. Kada preplave postojanje, vreme je da im se stane na put. Blagovremenim zaustavljanjem izbegava se opasnost. Odnos između Taoa i sveta može se uporediti sa planinskim potocima i dolinskim rečicama što se ulivaju u reke i mora. 33. Ko poznaje druge bistar je, ko poznaje sebe mudar je, ko pobedi druge silovit je, ko pobedi sebe snažan je, ko potvrdi sebe moćan je. Ko dovoljan je samom sebi, bogat je. Ko sačuva položaj, trpeljiv je. Ko ne izgubi svest u smrti i dalje živi. 34. Veliki Tao je nadošao, u magnovenju je i tu i tamo. Sve stvari duguju život njemu, a on im je opet na raspoloženju. On dovede delo do kraja, ali ga ipak ne prisvaja. On odeva i hrani sve stvari, a ipak njima ne gospodari. Upravo stoga što je bez glasa, izgleda sitan i malena stasa. Od njega zavise sve stvari, a ipak njima ne gospodari. Upravo zato ga mudri Lao naziva s pravom veliki Tao. Za tim se povodi i uzvišeni čovek. On nikad ne veliča sebe, zato postiže veliko delo. 35. Ko prigrli veliki prvotni lik, smeši mu se ceo svet. On mu dolazi nenarušen, u skladu, miru i blaženstvu. Muzika i čar učine da i lutalica na tren zastane. Tao izlazi iz usta blag i bez ukusa. Tražiš ga, a ne nalaziš ništa. Osluškuješ ga, a ne čuješ ništa. Sa njim se uskladiš i nemaš cilj. 36. Ono što treba da se sabije, najprvo mora da se razvije.
Ono što treba da se razblaži, najprvo mora da se osnaži. Ono što treba da ode sa sveta, najprvo mora da se rascveta. Ako od nekoga uzeti želiš, moraš od srca da mu deliš. Ovo se zove razumevanje nevidljivog. Meko na kraju nadmaši tvrdo, slabo na kraju nadmaši jako i kao što riba sa površine bez traga šmugne u mutne dubine, običnom puku se nikad ne razdani na koji način se zemlja hrani. 37. Tao ne čini ništa u beskraju, a ipak sve stvari privede kraju. Da prinčevi i kraljevi znaju na koji način da ga sačuvaju, sve bi se stvari i onako u oblik same dovele lako. Lepota oblika ukrasi svet, al sobom nosi želja sijaset. Učiniti valja da želje uminu i neiskazane čistote činu. Čistota ta neiskazana, sve čežnje i želje puste slama, stanje bez želja donosi mir i sam od sebe se ispoljava svemir. Kraj prvog dela. Hvala.